svuda. Ajde da ti iskrivim ko pičku. Ajde ustani, probijede. Ajde ako me pogodiš jednom dam ti 500 evra. Ajde. Za 2 dana ću da tu sedem. Stavljaš u rukavice i bijem. Ne izgledaš ti. Ne odlučuje on, Boras. Ne odlučuje on u tome. Ti je čilo što si ga dopunosi. Ja se zezam s tobom, bre. Ja primam namjerno takve udarce i onda to kliniš ko pička neka. A što se ne vratiš sad? Ajde sad ustani. Ajde ustani. Ajde mi udarče jedan da prođe. Da ti pokažeš šta su muda. Ajde ustani. Ajde pobiš ako imaš muda. Da tu sedem ko pičku, bre. Budeš li nastavio? Ne zvao sam Milavić Marko, a ti nisam ni jedna ova ekipa sa stola. Ne znaš me kašta, šta sam. Usreću te na mrtvu igru. Jer si mi dobro došao. Evo zaklinjem ti su sve mrtvo i živo. Ne budeš ni prestao, usreću te i odrobijati. Joči, veli Jale opišu i zamjeri. Ajde stine moj strpljenje. Testiren. Ovu braćo. Evo da vidimo da li će da te...